Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Danas radim jedan make-up tutorial. Sada kao što vidite češljam obrve i sada ću malo da popunim obrve ovim setom za obrve. Sada popunjavam. Neću nešto sad da preterujem, ali eto samo da popunim šta treba da se popuni. Uglavnom kad sam videla ovaj make-up na Arijani u novoj pesmi, jako mi se svidao i bukvalno sam bila u fazonu jao, moram da snimim ovaj tutorial i da pokušam da ja rekreiram taj make-up look, tako da to ću sada i pokušati. Sada ću ovo malo da ubrzam, ovaj proces, da ne morate da me gledate kako se mučim ovde sa obrvama, pošto Arijana ima specifične obrve i da bukvalno pokušavam da uradim sve isto kao što je i ona uradila. Ovde sam završila i drugu obrvu. I sada uzimam korektor i četkicu za korektor. Koristim Maybelline korektor Anti-Age, znači taj korektor je brutalan, bukvalno. I sada bukvalno idem ispod obrva. Sad pokušavam onako da mi obrve budu što ravnije, što bukvalno Arijanine obrve su ravne, pa sam ovde pokušavala da to i uradim. I sada korektorom idem i iznad obrve. Sada ponovo uzmem korektor i nanosim na kapke. I taj korektor sada blendam sa Beauty Blenderom. I sada uzimam pantenol i nanosim na celo lice. To mi dođe kao primer. Sada uzimam ova 3 pudara i mešam. Koristim Revolutionov, NYX-ov i Vichyjev. Sa NYX-ovim pudarom sam imala mali poteškoća jer trebam da kupim novi. I sada uzimam moj Beauty Blender. Ja se izvinjavam, malo je prljav i sada ta 3 pudara pomešam sa tim Beauty Blenderom i stavljam na lice i krećem polako da blendam kada sve to stavim.
I kada sam sve to dobro izblendala, uzimam Maybelline korektor i stavljam na podvršnjake. Stavljam malo i na čelo, na bradu i na nos. Sada koristim taj sunđerčić koji se nalazi na korektoru da malo izblendam puder sa korektorom, da se to sve lepo izblenda, i sada koristim opet Beauty Blender da bi sve to izblendala. I sada uzimam Nude by Nature Contour Stick i naravno stavljam tamo gde bi trebala da se stavlja kontura. Malo ćemo i iskonturisati nos i naravno malo i čelo. Sad uzimam ovu četku za tečni puder i blendam konturu. I sada uzimam ove dve palete za konturisanje i onako čisto malo da pređem preko ovih kontura, da setujem konturu i malo onako da da neku boju, neku jaču boju. I sada uzimam Nude by Nature highlighter u stiku. Jako je dobar i kao što vidite sad nanosim ga prstom. I sada uzimam Revolutionov banana puder. Jako je dobar, nanosim ga četkicom za tečni puder iz razloga zato što mi je lakše sa njom da stavljam, onako bukvalno šta treba da ostane na licu, šta ne treba bukvalno skinem, odnosno očistim onako sa tom četkicom i to je to. Malo ću preći i preko kontura da bi malo bile blaže na nosu, jer da ne bude onako previše konture. I sada idem ispod kontura da bi onako očistila ako sam nešto umazala konturom gde ne treba. I sada malo blendam tu, tako, stavljam sad i sa one druge strane. I to je to. Za oči ću koristiti belu olovku za oči, Essence i Revolutionov eyeliner, koji je jako dobar. Imala sam malih poteškoća da otvorim. Da, i mora da se promućka. I tu sam mućkala. Jedva sam otvorila, bukvalno sam jedva otvorila. I sad stavljam eyeliner. Ako želite neki tutorial kako se stavlja eyeliner, odnosno kako ja stavljam, pišite mi u komentare slobodno. I kao što ste vidjeli, pogrešila sam, ali uzimam ovu četkicu za korektor i evo ga.
levo mi je slika. Ja gledam u nju. Tako da usput gledam onako i crtam otprilike kako bi to trebalo da izgleda. Pa ću posle onako malo više da stisnem olovku da bi se više videla ta bela boja. Pošto nemam beli eyeliner, ali snašla sam se. Ovdje sam završila levo oko i sada radim i desno. Nisam baš htjela da vam ubacim baš ceo video dok sam sve to radila, zato što bi do sutra trajao video i smorili biste se dok biste gledali, tako da nisam sve ubacila. Uzimam gel eyeliner i stavljam tamo gde i stavljam olovku za oči. Sad ću to malo da ubrzam da se ne bi smorili. Kao što vidite, stavila sam gel eyeliner i na drugo oko i sad stavljam bukvalno na liniju tu ispod trepavica. Bukvalno su mi krenule suze i to sam isto sve stavila. Sad neću stavljati veštačke trepavice, stavit ću samo ovu maskaru pošto je brutalna i nema potrebe da stavljam veštačke jer su moje veoma dugačke trepavice. I kao što vidite, stavila sam maskaru i bukvalno nema potrebe za veštačkim trepavicama. Sada stavljam Essence olovku za usne. I sada kada sam stavila olovku, stavljam ovo labelo, odnosno Carmex labelo umjesto sjaja za usne, jer nemam tako dobar neki sjaj. Tako da ovo mi je onako super ispalo. I sad ću ići da uvijem kosu, pošto i ona ima onako kao talasastu kosu. Uglavnom, ja sad ovdje se vama snimam kao da vam pokažem ovaj make-up look. Mislim, meni se iskreno vam kažem jako sviđa. Neobično je, onako baš je cool. Kao što vidite, još sam i uvila kosu. I ovo je bukvalno to. Možda sam malo popravila šminku, nešto još. I ja se nadam da vam se sviđa. Meni se jako sviđa, ja odmah kad sam vidjela, bukvalno sam bila u fazonu, ja ovo moram da rekreiram, odnosno da rekreiram ovaj look. I jako mi se sviđa. Neobičan je bukvalno i zbog toga mi se i sviđa, tako da... Preslatko je. Tako da, ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte, šerujte i subscribeujte se i mi se vidimo u nekom drugom videu. Pišite mi u komentarima neke vaše ideje, šta biste voljeli da snimam dalje, odnosno drugo nešto.
Tako da, ljubim vas sve puno, puno, puno. I to je to. Ćao.